U sistemu javnog preduzeća vodovod i kanalizacije je oko 20 sela, među kojima je i selo Poljska Ržana. Do sada je u ovom selu zamenjeno oko 300 metara vodovodne mreže, a radovi su počeli pre desetak dana. Menja se glavna cev, investicija je nekde oko 8 miliona dinara. Ono što je značajno za sve građane sela Poljska Ržana je da se menjaju svi priključci do svih kuća i očekujemo da ovde kvalitet snabdevanja vode bude siguran u narednih nekoliko decenija, da nemamo kvarove i da posle saniranja asfaltne mreže se ne vraćamo jednostavno, da to bude kraj i da idemo ka drugim selima. Time ćemo naravno se dobiti potpuno jednu sigurnost u vodosnabdevanju, nećemo imati intervencija, kopanja, tako da, evo kažem, to je još jedna investicija vodovoda kada su u pitanju sela. Posle zamene vodovodne mreže usledit će asfaltiranje u Poljskoj Ržani tokom leta. Želimo da put koji je oštećen tokom uvođenja kanalizacije potpuno saniramo. Odvojili smo 15 miliona dinara za to. Mislim da će biti dovoljno za nekih 1500 metara sanacije ovog puta. To znači od skretanja za Poljsku Ržanu, onoj čuvenoj lakat krivini gde je trafostanica, ja mislim do centra. Sledeće godine ćemo odvojiti još 15 miliona. Računica pokazuje da 30 miliona dinara će biti dovoljno da od magistralnog puta do izlaska za selo Trnjana bude potpuno asfaltiran, odnosno saniran i proširen autoput u kritičnim krivinama. U selu Poljska Ržana ranije je urađena kanalizaciona mreža, izgrađena je crkva i renovirana škola. Kompanija Telekom postavlja i optičke kablove, a radovi na zameni vodovodne mreže i asfaltiranju biće završeni u letnjim mesecima.